Miloš Timotijević nas čeka. Miloše, znamo da ima malo baterije u tvom telefonu, a ne znam koliko... Pričali smo o važnim stvarima i kada je tako, ne znam da li si nas čuo, ali bilo je bitno da završimo. Ono što je tačno da evo i ovi originalni scenariji koji živo donose su nekako aktuelni i živi nego ono što ispišu neke scenarističke ruke. Ti igra u jednoj takvoj seriji, a sada ponovo igraš na RTS-u u onoj seriji koja je bila filma, zove se Trag divljači. Jesi dobro, izgledaš baš kao filmski glumac. Tako mi izgleda sad u ovom kadru. I tu je ove naočale, ne vidim oči. Dobro. Gde te nalazimo ovog trenutka, Miloše? Gde me nalazite? Da, gde si? Trenutno sam ovde blizu Kalenić pijace na ovom trgu i spremam se da idem večeras na premijeru filma Poslednji strelac. A, bravo. Idem i ja večeras. Možda i ja. I ti možda. A možda. Idemo da gledamo. Čemu treba da se nadamo? Znaš šta, jedna vanredna glumačka ekipa, nekako mi se čini jedan novi podžanr ovde kod nas, ali sa idejom da Boga mi može da svašta nešto očekujemo od toga večeras. Pa svašta može da se očekuje. Činjenica je, to je jedan kamerni thriller, ja bih to tako nazvao. Onako uzbudljiva glumačka ekipa, zanimljiv scenario i Darko Nikolić na kormilu kao reditelj, možete da očekujete zanimljivu stvar. Da, kada si ti u pitanju, ide i onaj Trag divljači, to je zanimljiva stvar. Nekako potpuno druga... Završio si sinoć, da. Sinoć se završio, ja ga nešto gledao, ja sam gledao u bioskopu i ti u toj interpretaciji vrlo zanimljiv. Hvala ti, hvala ti. Imao sam 3 dana da se spremim za tu ulogu, tako je, kako je, ispalo je odlično, nije moglo bolje. A da, to je zbog bolesti originalne podele. Da, Uliksa, ti si uleto. Tako je. Ja sam uleto zbog korone, to je bilo ipak vreme korone kad smo to radili, tako da zbog toga. Ja mislim da svako vreme kada ti dođeš je pravo vreme. I neću ti istrošim baš zadnji dašak baterije, samo hoću da podsjetim i na tu fantastičnu seriju koja se zove Poseta, u kojoj je svaka priča istiniti, rađena po istinitim motivima, gde takođe osveštavate neke vrlo bitne stvari koje su se desile, neke su na globalnom nivou, neke na vrlo uskom nivou, ali su bitne i prelomne za određeni krug ljudi i tu kažu da ste bili sjajni. Meni je žao što ta serija prosto mi je dobila dovoljan prostor na nacionalnim frekvencijama u pravi termin, da kažem, prikazivanja, jer mislim da je to baš upravo što si ti rekao, dosta važnih tema je tu čačnuto i mislim da smo na dobar način to prikazali. Sad vidjet ćemo, možda se, nadam se da ta serija će dobiti neku novu priliku nekim reprizama. Da, mi te puno volimo, večeras gledamo ovaj film koji se zove, kako reći nam još jednom, Poslednji strelac. Poslednji strelac, a potom bi voleli, ako ne otputuješ negde ili ne budeš prezaposlen, da dođemo ovde i da malo raščivijamo to. Ima, ne možda nas izbegava, ima on... Vidimo se u aprilu negde. Dobro, zapisat ćemo Timotijeviću. Dogovoreno. Srećno večeras. Hvala. Ćao. Ćao, drugari. Ćao. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.